też są maleczone. To zawsze jest jutro rano i razem z łapieczami. Ale czuć już to. Mamo mi sobie dają. Dobra, no, jest szansa. Ale, no, ale mam sam przetowa, ale tak. Teraz wam pokażę rundur sobie, ale widzicie, że to nie ma taką małą chustkę do mieć. A widzicie, zwykle. A ciebie? Nie wiem, dobra, za maczką kakie. Właśnie tak tam sushi, mamy go sprawa. A moje lis mam, bo za to, że to usiali i my lis trafi. Ups, nie wiem. Zatim mamy już jedną stvar, ovo je nova sobica, kostala je 1500 dinara. Bila je jedna veća, centimetra, dva, ne, 5 centimetra veća, 1500 dinara. Ali ovo su bile 5 puta mekše. Više. A sad pokazujem vam kolekciju mojih maski. Da mi je tu su mi moja slušalica, neko slučno zika, matično. A ovo sam na knjižari kupila za 150 dinara kao to je za to. I budemo stvarno radi ovaj deo. I ovim delom kao to. Stvarno radi ovaj slučno. Ovdje su moje sve maske, krećemo od najstarijih do najnovijih. Moja prva maska za ovaj telefon, imala se providno, ali tu sam bacila, pošto mi je bila uništena. I ova mi je uništena, ali je čuvila, vidite da mi je skroz uništena. Ali ovako, gledam, koštala je 5 eura. Neki popust u Crnoj Gori, pa eto, tako nešto, 5-7 eura. I ne znam zašto je to jako meka, ali... Ovo sam kupila u Inđi za 1000 dinara. Zelene boje. Ovo sam dobila pre neki dan. Ovako crna. Ovdje piše... Ovdje piše... The Smile Compound. Ćao, drugari! I ovako ono izgleda su kao bile rade i ovima slaši se smiju. Ovdje dole piše Happy Mind, Happy Life, Smiley World. A najnovija maska, to sam i uopće kupila, ova je nova Barbie maska. Mattel maska, tako piše. Mattel. I ovo je ovako ono izgleda. Piše da je iPhone 6.7 i koštala je 450 dinara. U nove radnje se mi se sami. Sad ću vam pokazati. Pokazati vam neki drugi dan. Kako izgleda. To je to što sad ću vam vidjeti. Ja sam vam da vam se sviđa. Ako su vam se svidjela moje nove maske. I pišite mi na Instagramu. Link će vam biti u opisu. To jest pisat će vam u naslovu. Tako, to je to što se tiče ovog videa, ali mogu mi reći ovako, ne?
zove se fanpage Kings Jovan. Tako da svi idete brzo i zapratite me na Instagramu i napišete mi u bilo kom videu koja vam se maska najviše svidjela. Prva je ova ruza, druga je zelena, treća je ova crna i četvrta barba maska. Pišete mi samo brojeva 1 do 4. Znači, rekla sam koji su koji brojevi, samo recite prva, druga, treća, četvrta, na primjer sad kažete treća, znači da vam je najlepša ova maska, samo pišete brojeve i te to. I komentari koji bude imali najviše brojeve istih, onda ta maska, tu masku ćete sljedećem videu vidjeti. To je to što se će ovom videu, ja sam vam da se svidala, ako vam se svidala, lajkujte ga, subscribeujte se na moju kanal. To je to, da se mi se vidimo nakon sljedećeg videa. Zdravo!